Društvo, šaljem Teodori Čekverović na WhatsApp na ovu pesmu da vidimo i njenu reakciju. Budite tu. 1, 2, 3. Evo, snima glasovno, lagano. Evo je. Jel, ne sam put. Šta kaže? Ček. 1, 2, Bože pomozi. Ćao Ivane, naravno, meni se ovo jako dopalo. Imaš divnu boju glasa, onako umirujuću. Tekst je predivan. Iskreno, ja bih ovu pesmu snimila. Pozdrav! Kakva boginja!